Kaži, gdje je moja mama? Džabe slaba ti ekipa, dete će pustimo, a tebe neće.
sada bi molila Nikolu da se izjasni. Nikola, da li vi svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovde prisutnom Natalijom? Prijatni sad. Da. Natalija, da li vi svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovde prisutnim Nikolom? Da. Natalija, ja bih vas samo zamolila pred ovim skupom da se izjasnite, vaše buduće prezime biće kako? Milenković.